Yes. Izađe za vikend, obuješ tikle, a u ponedljak je vidiš po selu opancima ovo da čuva pet ovaca. Ma nema više ni tako. Kod nas su ljudi ukinili i krave i ovce i sve, neće više niko ni krave da ima. Ja imam 10 ovaca, a Boga mi drži. Ja. Idu ovce, prodaju se sad. Haos. Meni Bermine, Boga mi žena ne treba koja neće poštovati mene i moju mater, oca nemam, da je sutra usluži, takva mi žena ne treba. Ona ko će svoje roditelje ovako držati na dlanu, a moje šamarati, Boga mi neće ni ženiti. Jest, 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 jest. Upravo si ti. I mi smo reći, a djeca ljubi tebe, brat. Jest. Kako ti sa njenim, tako je ona sa tvojim. Tako, ja poštujem tvoje, poštuj ti moje. Jest. Jest. Tako, upravo si, tačno. A ti ako ćeš neku šminkercu naći da ona tebe voda, pa ti nađeš zaveče šminkercu, bude ti lijepo sa njom i drugi dan noga gust. I bro. E, dobro si rekao.